Hello, evo i mene, iz današnjeg dana čupava sam. Išla sam da kupim materijal za novogodišnje kolačiće koje ću da vam spremam i da snimam. Mi ćemo da ih jedemo, vi ćete da gledate. Evo me u gradu, išla sam da kupim za kolače i što mi treba od materijala, kod Kineza po neke sitnice, sad idem do Lilija. Pa hajde vidimo što imam tamo. Of course. Da ubacim to. Ajde dalje. Velika gužva u gradu, ništa nisam stigla posebno da snimim, ali evo snimam šta sam uzela. Ništa posebno, stvari neke koje su mi bile potrebne. Dakle, u Liliju sam uzela ovaj omekšivač, vidjela ste da je bio na popustu, mislim je 300 dinara, ovo je na popustu 200, lake čini mi se 110, ovo nije ništa na popustu, ali ovo znate da kupujem moj Holy Grail kad su u pitanju nokti. Uzela sam još jedan ovaj dezodorans i mi je prelep miris i baš mi je onako jedno osveženje. Tonik. Na pijaci sir. Kod Kineza sam uzela ovu jednu kutiju za odlaganje. I kod Kineza sam uzela i stolnjak. Hoćeš biti ljubazan malo da ga otvoriš, da ga snimim. Hvala ti. Ovo je moj asistent. Evo ga stolnjak, ispada kao da je veličine cele sobe. Ok, ovo ćemo da stavimo za, ne znam, novogodišnju noć i za, pa je tamo, do srpske nove godine bit će na stolu, treba da ga perem. Ovo sam uzela u zdravoj hrani, toliko sam tražila ove lizalice. Sećaš se prošle godine kad sam tražila ove lizalice, da pravim slike sa njima i evo tek sad sam ih našla. Za novogodišnji kolačić uzela sam smeđi šećer, puter. Šta je? A hoćeš ti da mi asistiraš? Nema više ništa. Uzela sam, hoćete pokazati, makarone. Ovo nije za kolače. Ovo je za jelo. Uzela sam boje, Igore, radim. Znači, šta je s tobom? Uzela sam boje za šaranje, žutu, zelenu i crvenu. Cimet, u stvari ne cimet imam, uzela sam džumbir, muskantni, se tako kaže, oraščić, balone kod Kineza, moj dragi je želao da imam moj balon, ja sam uzela ove sa srcima, znaš. Da. Vidiš, sa srcima su, a srca su od malih srca. Ma, i još manje. Ma, to je fantastično. Da. I to je to, ništa više nismo kupili danas, koliko ja vidim. Samo to smo kupili. Samo. E, kao samo to smo uzeli, obično to bude mnogo više, pa eto, tako da
To je to današnji skeč i ništa, idem sada da doručkujem. Jedan i deset je. Idem da doručkujem i opet imamo neke majstore za roletne, nisu sve završili i kasnije idemo za Novi Sad, pa vam se snimam. Ćao! Hello! Evo nas u Novom Sadu, išli smo da kupimo neke grickalice i neki sok i ne znam ja nešto uz alkohol. Ko spominja alkohol? A nema veze, ja jednom godišnje. Idemo sad, a stvari? A stvari? Da, idemo sad u kola da uzmemo stvari i onda se penjemo na četvrti sprat bez lifta. Pa to je malo. Seća me na moj stan u Nišu bez lifta. I onda posle toga idemo u izlazak. Ne znam gde ćemo. Vidjet ćemo. Tako da se čujemo malo kasnije. Evo i mene. Loše je svetlo, ne može se vidjeti šminku, ali mnogo lepo ispalo. Našminkala sam sebe i svoju kumu i zovemo taksi i idemo negde u izlazak. Otprilike ovako nekako crveni ruž koji je mnogo lepši uživo. Kako se vama sviđa? Nije moje svetlo pa se zato ne vidi dobro, ali se nadam da i vi večeras imate lepu noć. Mi idemo malo da džuskamo, namestimo ove moje lančiće i to vam je to, devojke drage. Snimat ću vam malo atmosferu iz izlaska, novosadskog izlaska, tako da sada idemo. Ćao! Ćao! Uj, pojela sam kosu. Baš je gužva, probijamo se. Čekajte, ljudi. Okej. U redom. Kao. Zalazila ga. Imamo živu svirku. Odlična atmosfera. Ovdje vas zovu u svaki lokal da uđete bukvalno. Vas vuku na ulici, da. Vuku te za ruku. Prilike. E, zagrijala nas vodka. Dobro večer. Samo. Ajde!
Pare, gotov! Idemo nešto da jedemo, jel da, mrtvi smo gladni. Nina je pijena kao p. Ja nisam pijena. A da. Ja sam skroz normalna. A da. Ali ima ko jest. A ja. To. A ovo su se natlockali. Kaos. E pa dobro. Pazi Mikice! Ej, čao! Aj, ja, bože, okej, okay. Šta ćemo da jedemo? Neki roštilj, bro. Njam, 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 njam. Ej, to je doživlje, još što je lepo, vidio. Pa, Mikica, šta kaže? Gde idemo? Idemo napred. Idemo napred, okej, okay, ne idemo nazad, ja. Što lepo radi. A ćemo jesti neku pljecu, a? Pičku mati. Igore, nemoj da psuješ. Ne, hoću da psujem. Ne, hoću da psujem. Hajde, budi. Deste, prvukac, mutavim. Lepo je na i sada, pička. Igore, opet psuješ. A? Jel, bre? Ima da je pjeca. Ima kako ne. U Vanesi imaš samo ne sandvič. Dobro, ja ne. Okay. Lijevo, lijevo. A promo to, dobro. To lijevo više ne postoji. Znaš šta ima, dole? Fantazija je koji ti će. Idemo. Mikice, hladno ti je, Mikice. Zna. Nema šuputanje u društvu. Ćao, Mikice. Igore. Jesi. Igore. Mikice. Igore. Mićo. Hoćeš mi nositi torbic? Da, pazi, samo nemoj da mi se otvori. Nemo kako ti stoji. Prelepo. Okej, okay, evo jelke. Baš je lepo okiće Novi Sad. Ko će ovo da edituje, majko moja mila? Da kažem, Mikice moj, gdje si srećko moj? Tebi lad u glavi, ne? Pa jeste, Igore. Ajde, Mikice, pazi se. Ugrej me, nemoj me tako... Nemoj me tako... Gdje je moj decko lepo? Ljudi, mene moj muž zove moj dečko. Miki crta smarva neko. Evo ga, i Mek gdje rade neljubazne radnice, bar jedno. Gdje si glavanja? Okej. Okay. O, ljudi, ljudi moji, da se odjavim, samo da vidim gdje hodam. Okej. Okay. Dakle, završili smo izlazak. Idemo da nađemo nešto da jedemo. Hajde vas troje! O Bože. Nisam pijena uopšte. Upravo mi nešto u oko, by the way. Znači, jedva čekam da skinem ovu šminku i da legnem. Baš je hladno. Ovi su se nešto razvukli, eto htjela sam vam se samo odjaviti. Pa se onda čujemo sutra. Laku noć!